Raspričali smo se ovog jutra, pa tako nam i ova tema dolazi pred planirani kraj emisije. Ali, verujte, ovo je mnogo važno o čemu ćemo sada pričati. Svetska zdravstvena organizacija upozorava koronavirus može da dovede do otpornosti na antibiotike širom sveta. Kojim ćemo mi to lekovima lečiti bolesti izazvane preteranom upotrebom lekova nove bakterije? Kada su antibiotici neophodni i zašto ne smemo da ih uzimamo na svoju ruku? O tome ćemo da razgovaramo sa profesor doktorom Jankom Samardžićem. On je klinički farmakolog Medicinskog fakulteta u Beogradu i moj gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli, profesore. Ajde sad da nam kažete na onako najiskrenije, da li grešimo kada se zakašljemo, dobijemo koronu, ne daj Bože, ostanemo na kućnom lečenju, lekar nam kaže nije vam ništa, nemate upalu pluća, a mi uzmemo na svoju ruku da pijemo hibomicin. Jel grešimo? Da. A zašto? Pa, evo ovako. Ali znate zašto vas to pitam? Zato što nekoliko ljudi mi je reklo da im se stanje pogorša kroz nekoliko dana, kada oni misle da i ne znaju uopšte da im se pogoršalo, onda su završili u bolnici, onda su im lekari rekli, e pa dobro je da ste pili hibomicin, da ste se bar malo zaštitili. Pa, evo ovako, znači, mislim da je greška zato što postoje situacije kada vi jednu virusnu infekciju, kakva je i sad, kakav je klinički entitet COVID-19, koji narušava značajno imunski sistem organizma i koji mi prepoznajemo da ide u smeru jedne bakterijske, mi kažemo, superinfekcije, u tim situacijama ima smisla dati antibiotik. Dakle, ako je ta temperatura dugotrajna, ako su laboratorijski nalazi takvi da pokazuju jedno pogoršanje, jednu progresiju, dakle, u sklopu toga prepoznavanja simptoma i znakova koji ipak mora biti procenjen od strane zdravstvenog radnika, odnosno lekara, mi tek u toj situaciji možemo vidjeti da li taj antibiotik ima smisla. Ja se potpuno slažem sa vama da se dešava da i u kućnim uslovima, ali ipak to treba ostaviti stručnjacima. Treba ostaviti stručnjacima, jer dolazimo u ovu situaciju o kojoj ste u samoj najavi rekli. Koliko se onda mi recite na svetskom nivou povećala potrošnja antibiotika? Mi imamo drastično povećanje. Ako hoćete, eto, samo brojku za mart i april mesec, recimo nekih 320 do 400% je povećan na potrošnja azitromicina, konkretno u pojedinim zemljama. To je hibomicin. Eto, pošto njega pomenuli. Dakle, on je negdje najviše na udaru. 320 do 400%. Tako, imamo recimo za mart 2020. u odnosu na... Pa ko zna koliko li je sad? Tako da, pa, analizirat ćemo. Eto, to je samo jedan, da kažem, ilustrativni podatak. Pri čemu, evo još jednu stvar da vam kažem, hibomicin, odnosno azitromicin je dobar lek i dobar antibiotik. Međutim, nije za svakoga. Zašto? Šta to znači nije za svakog? Pa evo ovako, mi koji se malo, imamo jedan naučni pristup, ja sam pre svega profesor farmakologije, mi posmatramo lek u smislu njegovog mehanizma dejstva. Za takav lek, vrlo ću kratko reći, je potrebno prisustvo određene količine limfocita, jer se taj azitromicin vezuje za leukocit, evo da skratim i da pojednostavim, bela krvna zrnca i putuje na mesto infekcije. U ovoj virusnoj infekciji i ovoj pandemiji mi vidimo često da pacijenti dolaze sa veoma niskim limfocitima. Dobro. I to znači da su... To znači da taj lek ne može biti dovoljno efikasan. I ja stalno podsjećam da smo negde zaboravili na penicilinske antibiotike. Koji drugi antibiotik? Penicilinski antibiotici su apsolutno antibiotici izbora. Ja to insistiram i kažem, to su penicilinski antibiotici. Dovoljno je da uzmemo penicilline proširenog spektra kada su u pitanju blaže bakterijske infekcije. Dovoljno je da uzmemo ampicilin ili amoksicilin i to je to. Dobro, ali... Ovo nije bakterijska infekcija. Tako je, govorimo o bakterijskoj superinfekciji. Dakle, virus drastično obori imunski sistem organizma i na tom polju dolazi do pojave i bakterijskih infekcija, aktiviranja bakterijskih infekcija i gljivičnih infekcija. I zato mi u stvari uzimamo antibiotik u lečenju virusa. I ne samo, mi smo sad uveli gljivične antimikotike, jer znamo da su oportunističke, mi kažemo, dodatne infekcije koje se javljaju u toj situaciji moguće i gljivične infekcije. Šta je s onim hlorokinom? Svi smo naučili šta je taj hlorokin, toliko se o tom leku pričalo.
Ja ću vam opet reći, farmakološki njegov profil je izuzetno dobar. To je stari lek. Izuzetno dobar lek. Ali više nije u protokolu, je li tako? Stari lek. Sam hlorokin je problematičan zbog svojih neželjenih efekata. Postoji jedan derivat hidroksihlorokina koji je znatno povoljniji, ali opet on je za, znate, on nije za većinu pacijenata, već za one pacijente koji imaju taj problematičan imunološki odgovor na samom početku. Dakle, onu citokinsku oluju, dakle, koji razvijaju jednu, da kažem, takozvanu, govorili ste to u ovim emisijama, dakle, tako da i on je za selektivne pacijente jako dobar. Naravno, imate različitih tu uticaja, ali ono što smo negde odustali, što je glavni problem kada pogledate, to je da smo se negde malo udaljili od onog principa individualizacije terapije. Dakle, da vi uzmete pacijenta, da procenite njegovo stanje, ono što mi stalno farmakološki... Znamo, nema verovatno vremena lekari sada. Tako je, to je suština same pandemije. Dobro, ali objasnite mi recimo sad ljude koji se malo nakašlju, pa kaže, nema veze, neću ni da se testiram, uzet ću ja ovaj hemomicin. Imate takvih ljudi? Objasnite im, imate ih, verujte. Potpuno ne, pa mislim, moramo da budemo realni. Kinem, uzmem hemomicin, neću da idem na test, sedim kod kuće, nije mi ništa i tako dalje. I tako u nekoliko etapa, tokom ovih 9-10 meseci koliko traje korona, potencijalno, kad kažete to je opasno, zašto je opasno? Šta više neće moći da se leči ako ne daj Bože bude bilo potrebno, zato što će recimo stvoriti rezistenciju na antibiotike. Akutne, trenutne neke neželjene efekte možemo imati poremećaj na nivou gastrointestinalnog trakta. Naravno, pojedini antibiotici vode i kao oboljenju bubrega, jetra i tako dalje. Nisu oni apsolutno bezbedni. To je definitivno kao i svaki lek. Međutim, ono što je mnogo problematičnije, to je ta antimikrobna, odnosno antibiotska rezistencija. To znači da ćemo mi takav antibiotik, pa da kažem, uslovno rečeno, potrošiti. Potrošiti za infekcije koje nisu zahtevale. Bakterije se vrlo lako prilagođavaju antibiotiku. Dakle, one razvijaju ili metabolički put, ili produkuju, recimo, neki enzim koji će razgraditi taj antibiotik. Dobra, ali postoji nešto, razumem, ali postoji nešto što može, recimo, da se leči samo hemomicinom danas, a oni koji piju hemomicin u većim količinama ili koji su ga uzeli 2, 3, 4 puta su možda već stvorili tu rezistenciju, neće moći to da leče u budućnosti. Pazite, hemomicin, odnosno azitromicin, opet insistiram na tom generičkom nazivu, pošto nije samo hemomicin, je bio izuzetno dobar lek ranijih godina za takozvane nejasna febrilna stanja. Dakle, vi imate pacijente za koje ne znate gde je žarište infekcije. I onda je bilo idealno dati azitromicin, jer će on putem onih leukocita koje sam objasnio da se vezuje i da odlazi na mesto infekcije. Zato je dobro bilo, jer vi nekad imate nejasno, što znači nejasno? Znači, vi ne znate odakle je uzročnik infekcije. I azitromicin je čuvan upravo za te pacijente. Azitromicin je patent bivše Jugoslavije. Eto, samo da vas podsjetim, to je lek koji je sintetisan u Plivinoj laboratoriji 80. godina i to je možda najveće otkriće farmakološko na ovim prostorima. A samo bi se vratila, dakle, u junu je čak i Svetska zdravstvena organizacija izdala upozorenje lekarima da bolesnicima sa lakšom kliničkom slikom korone ne daju antibiotike, a onda ono što sam vas pitala se događalo da lakša klinička slika postane teška i pacijent završi na respiratoru. I koliko uopšte imamo iskustva danas sa koronom i sa antibioticima? Šta je to, s obzirom da nama lekari kažu da se protokol menjao nekoliko puta od početka epidemije do sada, šta je to što danas sa sigurnošću možemo da tvrdimo da je lek u borbi protiv korone? Jel postoji? Ciljeni lek, znači gde ćete vi delovati, šta znači ciljeni lek? Znači dobijete neku bakterijsku infekciju, uradite antibiogram, izolujete, znači bakteriju, uradite antibiogram i date ciljeni antibiotik. Tu u ovoj situaciji nemamo, da mi možemo da izolujemo i da damo ciljeni antivirusni lek. Tu u ovom trenutku nemamo, ali imamo niz farmakoterapijskih pristupa i upravo antibiotici su za jednu umerenu i tešku kliničku sliku korona infekcije neophodni zato što prosto naprave slom imunskog sistema. Tako da oni postoje danas u protokolu za umereno teške i teške pacijente. Mi imamo protokoli su se menjali na globalnom nivou.
Pa jesu, ne, naravno, pa neko od nas. To je, da kažem, nešto što je možda i karakteristika ove pandemije i moram da kažem iz različitih razloga, možda delimično i zbog neznanja, delimično nas je ova situacija zatekla i tako dalje. Ja opet kažem, malo smo odustali od nekih starih lekova na početku, a kad pogledate sada, mi smo se upravo vratili onim postulatima. Vratili smo se kortikosteroidima, vratili smo se antibioticima, vratili smo se aspirinu. To su sve lekovi koji preko 100 godina postoje. Tako da, ja sam možda malo i emotivno reagujem. Ali smo se vratili, pa ne, jako, nema veze, ali smo se i vratili vitaminu C. Apsolutno. Vratili smo se cinku. Tako je. I smislili smo vitamin D3. To kažem vrlo namerno, zato što mi se čini da nikad nije bila veća kampanja za nešto nego za vitamin D3. Ja sam radio i predkliničke i kliničke ispitivanja pre 10 godina i sa cinkom i sa magnezijom i sa vitaminom D i jednu studiju. E, magnezijum se nekako nije izborio za svoje mesto. Tako je, pa eto, kažem, to su bile... Mora neko da ga vrati na velika vrata. Mogu da vam kažem, nisam imao razumevanja i od strane kolega zašto toliko potenciram tu primjenu. Međutim, mi smo sada videli da je suština borbe protiv ove infekcije da održimo naš imunski sistem raznovrsnom ishranom koja će obezbediti upravo adekvatan unos s ovih vitamina i minerala, dovoljno fizičke aktivnosti, što više da provodimo vremena na svežem, znači na zdravom vazduhu, koliko god je to moguće, da se više krećemo, da manje, jel tako, da ne pušimo uopšte, naravno. Jo, pa nemojte sad da uđemo u polemiku oko cigareta. Pa to smo svi nekako zaboravili, znate. Ne, pa nismo. To smo nekako svi, te zdrave stilove života, to smo nekako sa strane protiv epidemije. Ali nije, da vam kažem nešto, evo ste čitali na nekim portalima, piše da pušači su bolje prošli u ovoj korona epidemiji, pandemiji nego ne pušači. Ja sam klinički farmakolog i za mene je evidence-based medicina, medicina zasnovana na dokazima, zlatni standard. Mi još uvek takvu studiju, referentnu i relevantnu studiju, nemamo. A dobro, ne treba vam studija, ali ste čuli priče? Ste čitali? Pa, znate kakve sam priče sve čula. To su raznorazne priče. Da vam kažem, došlo je i 5 minuta za pušače. Pa, dobro, eto, mislim da kažem, eto, ako ćemo tako da kažemo. Ali mislim da smo zaboravili stvarno zdrave stilove života. I najbolji lek za ovu infekciju jeste da se ne razbolimo, da poštujemo protivepidemijske mere i da sačuvamo mentalno zdravlje i da se borimo protiv ove medijske histerije koja... To ste lepo rekli, ovo je baš medijska histerija. Mnogo vam hvala što ste bili ovog jutra. Evo, sedite još malo ovde sa nama, pošto meni dolaze Boško i Aleksandra. Oni nisu pušači, tako da oni... Bivši. Bivši. Dobar dan, dobar dan. Pa dobro, ti si taj... Ja sam vikend. Ti si vikend dok si izlazio. Mnogo si lepo. Stvarno. I ti. Hvala i vas. Ja inače ne pušim uopšte preko nedelje, ali baš, nemam potrebu uopšte, ali vikend, poništavanje. Da, sve, nadoknadiš za celu nedelju. A ti si pušila nekako? Ja sam, da, imala ozbiljan staž i onda, znaš šta, ja se negdje slažem sa Boškom, to ide uz... vince ili kod mene uz pivce. Prosto da, a kad ne izlaziš, onda nekako, nikad nisam bila taj tip ujutru skuvam kafu i cigare. Već prosto ide uz neko druženje. Meni ni kafa ne treba. Ja sam taj tip. Ali malo pre sam evo pričala sa mojim gostom, profesorom, koji mi lepo kaže, mislim, u stvari, on meni kaže da to ne treba, ali ja njega onako ubeđujem da sam čitala, postoje članci u kojima piše da su pušači bolje prošli kada je reč o koroni, da ima manje zaraženih, odnosno da ima manje, profesore, teških slučajeva i ljudi na respiratorima koji su pušači. Jel ne slažu mediji, jel da? Pa ja mislim da to vi bolje znate. Da, no. Mi inače tražimo, svako traži po negde, po afinitetima. Boško se oslanja na ta privatna ispitivanja sad, kad dođe mi to poluprivatno radimo. Postoji sad ta priča o krvnim grupama. On jeste nulta krvna grupa. Ja sam nulta. I on je super prošao. Tako da postoji ta priča. Onda postoji priča da ljudi koji imaju mačke su isto dobro prošli u koroni. Tako da... Mačku? Mačke. Da uzmemo. Dobro, mačke. A kućiće? Ne, ne, samo mačke. A to je ona priča koju sam ja sa... Sve sa tvojim gostima pre nego što uđemo. Ovdje upoznam se, lepo rastuđa. Sedemo, popijemo kaficu i došli smo do toga da je onaj Cheng iz Clevelanda, doktor, došao do toga da taj melatonin u stvari boostuje
boostuje organizam. San? Da, san, a pored toga i to kad imaš kuće, pa ti lepo, pa ljubav, pa radost. Ovo je bilo mače, ali ti si preveo u ono ne, što pitala, ti govori. Jovana, pitala. Pa, i lepo mi je rekla ne. Ali ne odustajemo od kuće, pa dobro. Dobro, svako ima da, svoj stav. Ali vidi, ja sam ovako sebi prevela, znaš, ovo sad stvarno nema veze nikakve sa bilo kim drugim. Ja sam shvatila da ja kad treniram, ja iscrpljujem svoj organizam i rešila sam, da ne treniram. Pa nego nosim ovako ove haljinice. Tako da, ne treniram, jedem jaču hranu. Znaš kako kažu zimi? Malo jače, pojačaj zbog imuniteta. Pijem D vitamin, taj cink, C, to sam onako s vremena vreme kad se setim. I to je to. A gledaj, ja sam kampanjac. Mislim, to je moja sad trenutna situacija. Ja sam kampanjac. Nulta sam krvna grupa i pušač. Ako me zagrebe u grlu... Samo ti mačka fali. Samo mačka. Ako me zagrebe u grlu, ili ne daj Bože, nešto nije bilo do sad, ja sve. Da odjednom. Čim prođe, ništa. Pravimo se da ga nema. Pa da, jeste. I gledao sam jedan film, sinoć, hteo bih gledaocima da skrenem pažnju, a to je Death 2020. ili na sve Netflixu najgore. Videla da, sam, da. Moram da ti kažem da su oni nekako pocrtali, to bi ja nekako sa našim gledocima da podelim, da je najgore kad ste prepametni, dobro, ili pravite se bar tako, kad ste naknadno pametni i tako se pravite, pa i kad ste površni. Tako da, mera između svega toga i znaš koliko je ta glavu, mera teška? Pa teška. Suštinsko pitanje u životu. Šta je mera? Drugo? Ja kad bi znala šta je mera... A znamo svi šta je mera, ali sad je baš treba stati u tom trenutku. Trudi se, sumnjaj i iz te sumnje izvuci pouku. Jel mera ako ja se predstavim sa vama u onaj deo studija za jednu pesmu da čuje? Je to mera ili je to preterivanje u količini vođenja programa? Ili idem samo da gostim? Kako god želiš. Šta ti se radi danas? Ili ćeš da smisliš šta bi volala za 31. Možemo da napravimo neki mix and match. Toliko sam oduševljena našom idejom da ćemo mi da napravimo taj kasnojutarnji program 31. Ali nećemo da otkrivamo gledaocima kako da sam htjela da počnem da vežbam. U svakom slučaju, ja vas pozdravljam. Vidimo se ponovo sutra u 7.25 i ja sam iz programa otišla i sad ću da se uvalim. Znaš ko nas čeka tamo? Ko? Fernando. Pa to je stvarno. Profesore, može i za vas da vas ispratimo pesmu. Hvala vam, profesore, mnogo na gostovanje. To je to. Ajmo na svoje radne zadatke.